U kafiću inače standardna kombinacija, znači pravimo razne kafe, kapućino, latte kafa i tako te ostale stvari i onda imamo neku radionicu, ne znam, pravimo, štampamo majice, cegere, šolje, magneti, sva što nešto radimo. A šta ti najviše voliš da radiš od svega toga? Pa sve. Sve? Da. Ti si meni pravila limonadu, sećam se jednom prilikom čaja, bila sam više puta i kada smo radile uključenja ranije. I htela sam sada, pošto se ja tu dugo poznajemo, da nam otkriješ ti neke tajne, ako se slažeš, pa da nam kažeš, jel se neko zaljubio u kafiću? U kafiću ne, niko. Ne. A jel si ti zaljubljena? Jesam, ali van. Van kafiće. Ali malo pre kad sam te pitala, rekla si malo sam zaljubljena. Pa malo jesam, ali sam van. Malo dobro. A ti sama ideš sa posla i na posao? Tako je, sama sve. Idemo do kafića, tako je. I koliko prevoza promeniš? Samo jedan pravac za sada. Živiš sa roditeljima, da, je li tako? Da, tako živim. Ceo život, eto, i oni su ti bili velika podrška. One su i dan danas podrška. I dan danas podrška i prosto zahvalna si, pretpostavljam njima, što si samostalna, što imaš posao, što ideš sama prevozom do posla. Jeste. Oni su zadovoljni sa mnom, ja sa njima, ja njima pomognem baš dosta, baš ono. I u kafiću isto pa pomognem, uskočim u pomoć ako treba da se pravi kafa, ja napravim tu kafu za goste, zavisi što oni poruže, ja napravim. A kako se družite u kafiću sa kolegama? Pa lepo, ja sam zadovoljna i oni su zadovoljni sa mnom. To je najbitnije i to se vidi. Sašenka, ja pre svega sam dala prednost Aleksandri da vidimo kakva je to atmosfera u kafiću, ali evo, Dečije srce postoji preko 23 godine. 9. marta obeležili 23 godine postojanja. Čestitam za tih 23 godine. Zaista ste dosta postigli. Posebno što se tiče kafića, na to sam stavila akcenat i radionice, s obzirom da ste time dali priliku osobama sa Downovim sindromom da imaju posao. Tako je, pa i mi smo negde stavili akcenat poseban na otvaranje kafića i radnog centra Zvuci srca. To je negde na naš 18. rođendan postojanja Dečijeg srca, otvorili su se Zvuci srca kao ogranak Dečijeg srca i evo već 5 godina radi i funkcioniše u Beogradu. I zapravo ono što ste negde i sami rekli, dali smo šansu svim osobama sa smetnjama u razvoju koje su da se radno angažuju i da pokažu zapravo sami društvu u kome žive šta su njihove vrednosti, da razbiju sami predrasude o sebi, da manje mi kao stručnjaci o njima pričamo i da negde neko možda tumači da smo mi subjektivni, da jednostavno smo to odabrali, da sa njima radimo, živimo i da je to normalno da mi na taj način pričamo. Ovako, kad dođete u Zvuke srca, dođete u jedan ambijent gde zaista možete lepo, pre svega lepo da se osjećate. Ovo što Aleksandra više puta upotrebila, reč zadovoljstvo, da je ona zadovoljna, da su drugi ljudi zadovoljni sa njom i ona sa njima, da vas osjećate lepo, da se osjećate prijatno, da na jedan nenametljiv način zaista upoznate jedan svet koji možda nije u svakodnevnici vam dovoljno blizak i ne možete možda da kažem da imate priliku toliko da upoznate ove mlade ljude koji zaista sve najbolje od sebe daju i da ugoste naše goste, naše sugrađane, da pripreme kafe i napitke sve koje pripremaju, da vam odštampaju nešto na majicama, na šoljama, na cegerima, bedževe da vam naprave magnete i niz nekih stvari koje negde sa njima zajedno već 5 godina radim. I kako reaguju ljudi koji dođu u kafić? Sjajno, sjajno. Zaista, uvek sam od kad sam odabrala ovu profesiju, to je bilo pre 19 godina, kada sam počela da radim u Dečijem srcu, odnosno i pre, kad sam još počela da studiram defektologiju, uvek sam verovala u ljudsko dobro i verovala sam zapravo da ljudi ne žele a priori da odbace nekoga ko je možda nemoćan ili kome je potrebna pomoć, nego veše iz nekog straha od nepoznatog, da odatle potiče to ajde da kažemo izbjegavanje. I to smo se negde kroz kafić i uverili da su zaista da su naši ljudi pre svega sjajni ljudi koji sebi kad imaju priliku da upoznaju osobe sa smetnjama u razvoju i takako kod sebe probude ono najlepše u sebi, a to je potrebu da pomognu nekome, da mu daju neko svoje, ne treba tu ništa posebno, dajte mu malo svog vremena, svoje pažnje, pokažite mu da i oni vrede i da su oni deo našeg društva i mislim da je to zaista za njih mnogo, a onda negde da kažem i za nas koji zajedno sa njima radimo.